Krstovdan je veliki pravoslavni praznik koji obeležava Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici, dan kada je pronađen i iskopan časni krst na Golgoti i dan kada je vraćen iz Persije u Jerusalim. Ovaj praznik se još zove i Vozdviženje časnog krsta. Obeležava se dva puta u toku godine, 18. januara i 27. septembra. Kao i na januarski krstovdan, i za ovaj jesenji važi pravilo strogog posta samo na hlebu i vodi. Na današnji dan se po tradiciji bere bosiljak. Dok za mnoge druge praznike koji su obeleženi crvenim slovom važi da ne treba spremati kuću, usisavati i raditi druge slične poslove, na krstovdan je obrnuto. Jedno od najvažnijih verovanja za današnji praznik vezano je za predskazanje i vremena. U zavisnosti od tog kakvo vreme bude ujutru, saznaćemo kakva će nam biti cela naredna godina do sledećeg jesenjeg krstovdana.